Čeli, o, ne vada, ne. Znači ja odigledam. Da, i tu, vrde, u tvoj okay, ekran. Okej. Okay. Se, kuri. I poda ljudi, dobrodošli u moj novi video danas. I poda... A nismo ni krenili, ajde. Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu, danas smo tu sa sestrom Ivana, predstavi se. Bravo, bravo, imam 10 u komentarima, ništa, idemo mi dalje, počnemo se upoznavati. Danas je prvi video sa sestrom tu, došao sam doma nakon 9 mjeseci liječenja, tako da ljudi, brzo svi ostavite like, idemo na 200 lajkova na ovom video probati. Hvala vam puno za veliku podršku na Q&A video, skoro 600 lajkova ljudi i na zadnjem video kad sam došao doma idemo do 400 neki lajkova, tako da taj video ako niste vidjeli obavezno lajkite video. A ljudi, prije početka videa obavezno sad bacite like na ovaj video, subscribe se na kanal i uključite to zvonce da bi dobili obavijesti o novim videima. Zapratite me ljudi na mld.gaming01 i ko me zaprati u sljedećem videu dobra pozdrav ljudi. I zapratite mogu vas na Instagramu i zapratite Ivanu, bit će u najvratnoj deskripciji. Danas ljudi, po naslovu klipa vidite da otvaramo neke kutije fanovima, da li su mi naći? Otvaramo kutije fanovima, znači poslali su mi na Instagram akaunte da im otvorim kutije, vidit ćemo što ćemo dobiti, to jest neću otvarati nego Ivana, tako da valjda će imati sreće, valjda će neki legendarni brawler uletiti u to otvaranje, tako da ljudi, mi ulazimo u Brawl Stars, a do tada ostavite taj like i razvratite subscribe ako niste. Evo nas ljudi, upali smo taj Brawl Stars. Ja odigledam. Da, i tu, tvoj ekran, okay. Se kuri. Znači, ti naš Ivana, ovo je, mislim da je prvi put da vidi ovo igrice, tako da samo treba otvoriti kutije, nećemo ništa igrati, hvala Bog, da ne gubimo čovjeku trofeje, tako da Munje na kokoš, čekaj, ovo je kralj u našem klanu, mislim da je, ne znam, nije. Je, klub chat ljudi, da imamo social club, da imamo lovac ljudi, 100 puni smo nažalost, ali ako imate više od 3000 trofeja, pošaljite mi poruku na Instagram da vas dodam, ja sam na 7712, uskoro 8k ljudi i ja moram se znati, stvarno sam gledan. Alo, nemoj me zvati. Mi idemo Aj. Ljudi na to otvaranje, da ne dužimo puno, da tada odmah ostavite taj like, subscribe i uključite to zvonce. Imamo 36 malih boksova, 5 velikih i još imamo svašta tu nešto u Trophy Roadu, bit ćemo. Imamo i mega box, valjda će nešto izletiti dobro, ajde. Krećemo sa 36 malih boksova, ajde Ivana, ti stisneš tu, samo stisneš tu na taj, to. I evo, otvaramo ljudi prvu kutiju, da vidimo što ćemo dobiti, samo klik ćeš. Što, da otvorim? Da, ajde. A ne, brate, ljudi, pišite mi u komentare, da li želite još videa sa sestrom ili možda mamom neke reakcije na pjesme. Frank, to ti je predobro. Sada sam nas kreće dobro. A nis, to ti je normalno. Ajde, dalje. Imamo 36, Ivana. Poco, ajde, dalje. To odmah. Poco. Nižni poco. Loca. Loca. Ajde. I još 35 imamo, ajde. Požurite vam malo, ajde. Neću čekati da se... To, brže. Pen. Rećite, ako dobijemo novog bravlera, bit će super, ajde. Samo dalje. I šta, moram tako... Da, cijelo vrima i to je to. Tvaram, bokser. Ljudi, komentari svi, hashtag loci, da im koliko nas ima i spamujte neka srca, došli sam doma. Nemojte još. I komentirajte mi da li želite još videa sa sestrom ili sa Stipom. Vidjet ćemo, ili bit će neka Piper, da imamo što ćemo dobiti još nešto. Bom, sad, još. Što ovo? Da. I jedan tiket, ajde, ništa toliko posebno. Ajde malo brže. Pa ne mogu brže, eto viš. Sada, ajde, opet. Joj, ajde. Ajde, daj, valjda će nam neki brawler doći, ajde. Ne znam uopće što ovaj može dobiti, ja mislim da može još, ima 6 katrpa, ja mislim da može dobiti još bravlera, tako, Crow, aha, ovo je legendarni, ajde. Što je to? Njega već ima, nažalost, to ti je legendarni bravler, njega nema, vrati da mi to da, platija bi nekom šans, i Tara, nema ni to, ajde, još 29, ajde malo brže to. Poco, još, ajde, to sve itemi, to su sve points, ajde,
nije ništa specijalno da sada idemo, Mortis nema ni njega, brate. Nemam pola bravlera, je. Biće ovaj, valjda nisu sve skupe, valjda ćemo dobiti nešto. Ajde, dalje. Shell neka. Shelly. Da vidimo, da vidimo. Bull. Ajde, brže. Ne mogu brže. Ajde, imamo taj mega box, valjda će biti nešto predobro, crow, ajde, dobro, bačemo. To? To su mu points. To da možeš upgradeat, bravler. Coinsy, Carl, Colt, dobro, ništa, ništa novo za sada. Ajde, vrti vana. Ljudi, ako želite da vi, da i vama otvori neke kutije, ako slučajno skupljate, pošaljite na Instagram i sve se ljudi dogovorimo. Puno hvala ljudima koji su mi poslali svoje akaunte da im otvore. Ova dva imamo. Ali nije toliko specijal, nema se. Ajde, dalje. Tik, bo, oči džemo, pet džemo, to je okej, to je okej. Gems, nema puno džemova, skupljamo džemova i vajde ćemo dobiti nešto. Bo. Ajde. Ljudi, rasturite ta like ako do sad niste. Na 200 lajkova kupi na ovaj novi offer u shopu, tako da brzo budete taj lajk. Još 18, neće ovaj van nikada. 3 džema, dobro, nije loš, ajde. Ovaj ima više brawlera od mene. Ja ništa, nisam dobio brawlera da ima 10 dana, neće biti. A igran ono try hard, najveći. Ajde, bar ćemo ovoga, malo kunice skupit, kunice. Ljudi, ako do sad niste, udrite taj komentar, spamujte ovoga, neka srca, neki lovci, ovoga, komentirajte da li bi htjeli još videa sa Ivanom, neke reakcije. Alo, ajde. Evo. Crow, ajde dobro, to skupili smo, opa, djemo. Dosta pojena smo za Crow skupili, ali valjda će biti nešto još bolje. Evo, dobro, dobili smo bonus. Što? To je dobro. To ti je došlo, ono, igraš i dobiješ dvije free kutije. To je, ili još, ili više, ne znam. Još opala, što je ovo? Sad ima 4x200. Ono, matematika 0, da. Ajde, gledajte. Još 9 malih boksova, vidit ćemo, valjet ćemo nešto naletit u tom malom boksu, ali imamo 5 velikih, dobro, ćemo, ajde. 5 velikih trofeja, valjet će biti neki novi brat. Idemo, Ivana, vrti to. Viper, još jedan event ticket. Neću ti reći kako će biti kad dođe novi brawler, nego ćeš vidjeti po... Što je to? Novi brawler, ako ga odključam. Valjda nije sve odključao brawler, vidjet ćemo. Daryl i ovdje moja, nice, ajde. Joj, kako će joj... Stipe! Ajde, dođi. Evo nas, ušli smo u trophy road, ove trofeje, da vidimo ćemo li nešto napokon dobiti. Da sad samo powerpoints i džemova, dosta smo džemova skupili, ali bar nešto. Kolekte ćemo 150, ovo mi je reka za Bula. Tako, za Bula. I idemo, hoćemo li megabox, a moramo sam megabox, na 6K trofeja ljudi. Ako sad ne dobijemo Ivana ništa, gasimo sve. Opa! Dobro, tu porazbila se tako da neće. Ljudi, uskoro novi setup tour, znači grmelica i uskoro ljudi customi za Battle Pass i ove MLG gaming majice ljudi pokazuju svoju. Tako da ljudi, ima i ženskih verzija, pošaljite mi na Instagram ako neko želi kupiti, znači jeftine su. I ovoga, tako mi dajete baš puno podrške i ovoga, eto, ne znam što gledam dalje, to je to. Džene, Riko, ništa još ništa, dajte nam nešto novo. 3 eventa i 10 gemova, znači ništa iz ovog mega boksa ljudi nismo dobili. Znači, propast. Zadnji boks ljudi, zadnji boks. Da imamo, hoćemo nešto dobiti. Ako sad, ništa, najvratnije. Ma ta Shelly, igrica ne valja. Ne valja, skem, bravo stažno se prevalja. Ništa ljudi, idemo na drugi akaunt, valjda ćemo tamo nešto dobiti, vidjet ćemo koliko tamo kutija ima, vidite to da ostavite like i subscribe na kanal ljudi, a vidimo se dok uđemo u drugi akaunt. Evo nas ljudi na drugom akauntu, ovo mi je friend iz Razreda, kut smo išli od tamo od 5 na Razredje, evo je neki išu tu u mojoj prisutnosti, idemo. 29 je bi mali bokseva i jedan veliki da imamo trophy road. I nije blizu je ovoga 7K, to smo mogli pričekati, a ne, veze idemo otvoriti to.
Valjda ćemo tu nešto dobiti, tako da ljudi, držite fige. Ne znam koliko može on uopće pravdati, 22, tako da dobro. A evo malo na turi. Jednu malo, ne, ma to je bolji buks, to ćemo napraviti. Idemo, malo ćemo upažati ovo otvaranje da ne dužemo. Puno, valjda ćemo dobiti nešto, prve dobro ljudi. Udobili smo ovaj token. On isto u mom planu mislim. Tako da donate lovci ako ima mista, a ako imate dosta trofeja ljudi pošaljite mi na Instagram donatstagame01 ako želite ući klan. I zapratite me tamo ljudi, u sljedećem videu dobivaju pozdrav ljudi koji me zaprate, tako da ako želite dobiti poz, zapratite me na Instagramu. Mi otvaramo dalje ove kutije. Da idemo. Ništa, za sad još 19. u 19. kutije. Valja ćemo nešto dobiti, stalno mi otvaramo na gluposti. Uskoro ljudi, gameplay će biti neki, da vam pokažem kako tako brzo pušam trofeje i kako igram, znači igram na mobitel, na kompu mi je preteško. I uskoro možda neki stream, možda neki turnir, tako da i to mi komentirajte. Neki stream, stalno mi for. Najvjerojatniji ljudi u utorak stream za custom izabete pas ili ove majice, tako da ljudi dođite, oko 2 će biti stream najvratnije. I obavezno ljudi bacite like na ovom video ako da se niste. Da vidimo mi što ćemo dobiti. Još deset malih kutija. Kupljamo dosta ovih pointsa. Ne znam koji ima najbolji brawler. Komentirajte ljudi s kojim brawlerom imate najviše trofeja i koji ste možda u Hrvatskoj ako ste na nekom ranku dobrome, ako ste upali u top 200, to ne znam nijako koliko može da dođeš do ranka nekog. Penny, neki tiket, dobro, idemo dalje. Ajde Dana, Leona, tek mi sad dobili nešto za Leona. Leo mi je predobar braveler, ljudi možda najdraži braveler, jer je baš dobar. Idemo ljudi, big box, da idemo što ćemo dobiti u ovoj kutiji. Ništa specijalno, nažalost. Idemo otvoriti ovaj Trophy Road i to je bilo to onako. Da imamo će li nam izaći tu nešto, neće nažalost. Da imamo što još imamo, to je to, ovo ćemo njima prepustiti da otvori ljudi. I to je bilo to ljudi, nadam se da ste uživali u klipu, ako do sad niste obavezno bacite like i subscribe kanal. Opa, dobra majca Steve. Ljudi, ako želite još vidjeti video sa bratom i sestrom, komentirajte to obavezno. I mi se vidimo u sljedećem video. Ajde, što imaš sve, da kraj. Dobro, zapratite na malo donatska gamela jedan. Mi ćemo ovdje. Malo se kompitaju. To je bilo to ljudi nas uživali, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao.